Sada vi, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Izvolite. Srdačan pozdrav za doktora Vojislava Šešelja iz Novog Sada. Ovde Mirjana Jakšić. Ja sam ona porodica što je izbačena 21. novembra 2017. iz stana posle 13 godina što sam kupila od investitora, izbacio mi izvršitelj Masnikosa. Sve privatne moje stvari, lične stvari oduzete. Htela sam da pitam doktora Vojislava Šešelja šta misli o tim privatnim izvršiteljima, šta će u budućnosti ako on dođe na vlast se s njima desiti, jer oni su se enormno obogatili, možda će da postati i politički aktivni. I naravno da ga pitam šta misli o tome što ova deca nestaju, kradu se od centara za socijalni rad i nestaju u Norveškoj, Holandiji i tako dalje. I puno ga pozdravljam. Hvala puno. Pa, mi srpski radikali smo bili protiv uvođenja tih privatnih izvršitelja. Mi smo smatrali da je to posao koji mora da radi država. I država je ranije bila mnogo uviđavnija. Retko se dešavalo da baš policija izbaci celu porodicu iz stana, jer se pojavi neko drugi kome je investitor ostao dužan. Ovde se postavlja pitanje da li je vlasnik stana u dobroj veri uselio u taj stan. Da li je to sve platio, ako je uredno platio, u dobroj veri je uselio i po mom mišljenju ne bi mogao niko više da ga iz toga izbaci. A kod nas je sad sve naopako. Da bi se zaštitio neki investitor ili neka banka koja je kreditirala investitora, ovde se oduzima građaninu nešto što je uredno platio. I prepušta se sad njemu da radi naknadne štete vodi neku beskrajnu parnicu koja može trajati 20 godina sa veoma slabim šansama za uspeh. To je sve naopako postavljeno. Što se tiče tih notara i što se tiče privatnih izvršitelja, odnosno izvršitelja, da, to su stvari koje je režim napravio po zahtevu Evropske unije, a koje nanose mnogo zla narodu. I ovo drugo pitanje vezano za socijalnu službu. A to je što se tiče te dece koja uživaju socijalnu zaštitu pa se odjednom nađu u inostranstvu, pa to je zbog slabe kontrole tih socijalnih službi. One su pod vrlo slabom kontrolom, a onda se nađe sve više podmitljivih službenika koji jednostavno učestvuju u otmici te dece.